Grupa biciklista iz Niša koja je pre dve nedelje krenula na maraton 1300 km za 1300 kaplara stigla je u Niš i na dan oslobođenja grada u Prvom svetskom ratu položila vence na spomenik Petru Bojoviću. Devetočlana ekipa biciklista iz Niša u dve etape prešla je 1300 km. Sledeći puteve srpske vojske vozili su od Niša preko Albanije do Krfa i Soluna i nazad preko Makedonije do Srbije. Bilo je naporno, naravno, ali imajući u vidu kako su naši preci, gde su oni prolazili, kakve su bitke vodili, po kojim okolnostima, gladni, žedni, po ciči zimi, pod punom ratnom opremom, ovo je za nas ipak bilo pre svega ponos i dostojanstvo. Biciklisti kažu da je najteži deo bio preko visokih planina u Albaniji. Svako mesto na kome smo stali, gde su kosti naših predaka, čoveku, što bi rekao, pođu malo suze i stane mu neka knedla u grlo i tako. Bilo je meni bar dosta teško. U ovoj grupi, pored profesionalaca, najviše je rekreativaca, a najstariji član tima ima 69 godina. Ja sam pola maratona išao. Bilo je teško s ovim junacima svim, s ovom mlađarijom, što se kaže. Ja imam već 69 godina i uspeo sam u delu da ih pratim. Mi smo to prošli biciklama, znači to je, da kažem, lakše. A kako je njima bilo, to su najbolje oni osetili. Obzirom da je to bio zimski period u oskudici, bez hrane, u okruženju, okupator je bio sa svih strana. Učesnici maratona ističu da su na ovaj način želeli da skrenu pažnju pre svega mladim ljudima na to koliko su se njihovi preci žrtvovali za slobodu Srbije.